Omikron soje u Srbiji, iako još uvek nije zvanično detektovan, rekao je ministar zdravlja Zlatibor Lončar večeras. Govorio je o tome koje će epidemiološke mere primjenjivati za doček nove godine, o sastancima članova kriznog štaba i o novom antivirusnom leku koji od danas počeo da se primenjuje u Srbiji. Kada je reč o omikron soju koronavirusa, Lončar je rekao: "Nemojte da se zanosimo. Ima dosta pacijenata koji imaju takvu kliničku sliku gde su došli iz zemalja gde taj soj zauzima do 70% bolelih. Pitanje je dana kada će se sekvencionisati da izađemo zvanično da smo ga otkrili. Kako istakao, nije moguće da je omikron svuda oko nas, a da nije kod nas. Hajde da budemo realni," rekao je ministar. Lončar je poručio da bi trebalo da gledamo šta je to što možemo da uradimo. To zavisi od nas. Ako do sada nismo naučili šta je to što možemo mi da uradimo, iako ne znamo dovoljno omikrono, naučili smo neke stvari koje mogu da smanje rizike, dodao je. Na pitanje da li su trenutne epidemiološke mere dovoljne, Lončar je rekao da jesu za brojeve novozaraženih koje sada imamo. Kakve će mere biti za doček? Govoreći o dočeku nove godine, Zlatibor Lončar je rekao da će protiv epidemijske mere koje važe danas važiti 31. januara. Kako je rekao, važeće COVID propusnici i oni koji idu u lokale moraće da budu vakcinisani ili da imaju negativan test.